Drugi rediteljski film glumice Mirjane Karanović, drama Majka Mara, uvršten je u industri program Eastern Promises Međunarodnog festivala u Karlovim Barima. Za to vreme ona dane provodi u svom matičnom Beogradskom dramskom pozorištu, gde večeras očekuje premijera predstave Pra Faust u režiji Borisa Lješevića. Tim povodom ona je naša gošća ovog jutra. Dobro jutro, Mirjana. Zdravo. Hvala vam što ste došli. Pa, ajde prvo da pričamo o filmu. Dobro. Vi ste rekli za film da je neočekivana priča u muškom svetu. Na koje su se to priče navikli muškarci, pa će im ova priča biti neočekivana? Joj, ne znam sad. Ali nisu samo muškarci u pitanju, nego nekako je... I žene u muškom svetu. Da. Ja kad sam počela da se bavim i režijom, ali zapravo samo kao nekako proširenim mojim prisustvom na filmu. Zapravo sam htela da ispričam neke priče o ženi mojih godina, ili barem blizu mojih godina, o ženi koja ima neki život iza sebe, ali koja se susreće sa nekim odlučujućim prekretnicama u životu, zato što kad sam bila mlađa, mislila sam da takve dramatične obrte u životu imaju samo mladi ljudi ili mlađi kada prosto donose neke važne odluke i da kasnije kako čovek ide kroz život zapravo ti gaziš nekim poznatim stazama, već si dovoljno shvatio životu i tako. Međutim, kako sam ja krenula da starim, onda sam shvatila da mene život prati sa svom svojom punoćom i naravno i te prepreke i problemi i neke neočekivane situacije su i dalje prisutne. Tako da je ovde priča o toj jednoj ženi koja je doživjela ličnu tragediju i načina koji ona tu tragediju nekako pokušava da se sa tim izbori je nešto što nije baš, ne pripada nekoj uobičajenoj priči sa kojom žena zapravo, kada izgubi nekog jako bliskog, nekako potone i nema je. Ova žena je malo drugačija i pripada nekoj generaciji mojih prijateljica i nekako mene. I ja sam napravila tu priču da ona bude neki drugačiji njen put, tako da neću baš sve da vam otkrije. Naravno, da. Mi nemamo mnogo ženskih filmova u Srbiji. Da, pa nema mnogo, ali evo sad, mislim, ima mnogo više nego ranije. Tako da ove stvari se polako menjaju, a i inače danas devojčice, čini mi se, imaju tu mogućnost da uopšte sanjaju o tome da jednog dana budu filmski reditelji. Što kad sam ja bila klinka, ja nisam uopšte, to nije bila misa uopšte u glavi, jer prosto nije bilo žena reditelja. Biti reditelj to je bio muški posao, ali sada mislim da već devojke kada razmišljaju o tome šta bi, kako bi volele, pogotovo ovi koji su malo kreativnije, umetnički nastrojeni, imaju i tu neku, mogu da imaju tu neku viziju da budu reditelji ili snimatelji, direktori fotografija, što je nekad bilo potpuno nemoguće. Da, pa i u svetu sada ima više žena reditelja, više ženskih filmova, više nagrada dobijaju žene, ali čini se da je nekako postojala ta predrasuda ranije. Žene mogu da gledaju muške filmove, ali muškarci ne mogu da gledaju ženske filmove. Kao da su to sad nešto... Neke ženske teme su se obično smatrale nekim trivialnijim temama. Da, ali znate, mislim i muškarci se menjaju danas. Ima često ta rečenica, ni muškarci nisu kao što su nekad bili, ali mislim da je to dobro. Mislim da zapravo danas počinje neko vreme sada, ali to će dugo da traje, da se zapravo ljudi formiraju ne prema nekim tradicionalnim obrascima, nego da, mislim, mogu da budu ono što bi želeli i ono što osjećaju da budu. Ja mislim da bi trebalo da dođe vreme da se muškarci ne boje toga da budu
da traže pomoć, da traže jaku ženu, da budu bespomoćni, da budu nežni i na neki način lomljivi, kao što mislim da žene ne treba da se stide neke svoje snage i odlučnosti, i mislim da tu ljudi treba da se pronađu i uparuju nekako, već da dopunjuju jedne druge, zato što ja smatram da zapravo te neke zajednice, te neke vrlo intimne ljudske zajednice, to je neko partnerstvo gde ljudi se dopunjavaju, jel? Ne nadmeću u nečemu. Što se filma tiče, šta za film znači to što je deo Eastern Promises u Karlovim Barima i kada se očekuje neka distribucija filma? Pošto mi smo pri kraju postprodukcije i 6 zemalja je učestvovalo u proizvodnji tog filma, i sada ovo učešće na tom, taj work in progress, film će imati prilike da vide razni distributeri, razni ti takozvani world sale, to su agencije koje otkupljuju film za distribuciju po celom svetu. Obično se tako radi da se film se preda nekom ko onda taj film dalje nudi ili festivalima i tako dalje. Tako da zapravo onda ćemo videti kolika zainteresovanost postoji za film i koji bi bio najbolji festival gde bi taj film trebalo da doživi svoju premijeru. Večeras je premijera Pra Fausta u Beogradskom dramskom pozorištu. Vi igrate Martu. Šta je Boris Lješević dao Goethe-ovom Faustu? Šta ćemo drugačije videti u tom doživljaju Fausta u odnosu na ono što smo čitali i što znamo? Ovako, prvo, kad se kaže Goethe i Faust, odmah svi pa i ja sam imala jednu zastrašujuću sliku onako velikog klasika koga je teško čitati i nekako postoji neka distanca, ali ono što smo mi napravili, ono kako je Boris i njegov dramaturg Fedor Šili, kako su obradili taj materijal i kako smo ga mi na sceni predstavili, on je jedna predstava koja je duhovita na početku, a na kraju ima svoju punu emotivnu tragediju i vrlo je moderno nekako postavljena u kao predstava iz sadašnjeg nekog vremena, i neverovatno je kada zapravo pogledaš koliko nas se tiče ta priča sa raznih strana. Tako da mi smo imali neke generalne probe, imali smo sinoć neku probnu publiku i svi su bili veoma srećni što su gledali tu predstavu, i ono što je bilo najlepše, došli su nam kolege i pružili nam podršku. Tako da ja mislim da će ova predstava imati publiku svoju. Neće biti ono kao lektira, pa ajde sad. Da, pogledamo i predstavu. A ko je sa vama još na sceni? Ovako, znači tri glavne uloge igraju Svetozar Cvetković, on igra Fausta, Ozren Grabarić, naš gost iz Zagreba koji je gotovo stalni član Beogradskog dramskog, on igra Mefista, i Iva Ilinčić, divna, predivna mlada glumica pred kojom je velika budućnost. Ona igra Margaretu. I pozdravljamo je ovom prilikom. Da, jeste. I tu su još Saša Nikolić, zatim Daniel Sić, Ivan Zarić, ja. I to je to, da. S obzirom na to da je sezona pri kraju, BDP ima i letnju scenu. Kakav je plan? Da li ćete igrati samo večeras i reprizu ili igrate i tokom leta? Ne, ovako, igraćemo početkom avgusta u Budvi, u Grad teatar, i igraćemo na Brionima negde krajem avgusta. To je plan za ovu predstavu. Znači, idete i na more sa predstavom, to je lepo. Da, tako da, eto, to je, a posle od
od septembra i od oktobra bit će na repertoaru redovnom. Ja vam želim puno sreće večeras na premijeri. Hvala. I naravno sa novim filmom, radujem se da ga pogledam. I hvala vam puno što ste bili gošća Novog dana. Glumica i rediteljka Mirjana Karanović bila je naša gošća.